Evo nas natrag ljudi i evo nas u drugoj epizodi Sima. Ko što vidite ima dvije kuće, ko što vidite ima jednog čovjeka i jednu ženu. Ko što vidite promijenio sam ovog čovjeka totalno i promijenio sam tu ženu. Mislim, ta žena više nema ništa na sebi i tako to. Kako da kažem, kako da objasnim za to. Ovaj čovjek ima skoro sve i skoro bogat, skoro ima. Znači, ko što vidite, trenutno ja sam u ovoj kući ovaj čovjek i čekao malo, samo malo nešto mi nešto ubagalo. Sad ću to da se odbaga. Evo. I ko prvo što sam htio da radim u ovome jeste da prodam ove stvari koje mi jako ne trebaju. Znači, evo, vidite, i baš se puno dobije para. Zbog toga ću to da prodam. Ko što vidite, proširio sam u stvari WC, a vratio sam ovo sve na staro, znači sobu. Mislio sam da je nekako bolje da budem veći WC, pošto tu trebam obavljati nužde i tako sve to. I onda sam se sjetio da ću prodat to i da ću stvari da ostali big room, my room, kako bi bilo rečeno na engleskom. Znači idem sad, kako se ovo pomjera? Pomjeri se do kraja. Malo u ovoj epizodi ću nešto raditi, ne znam, zanimljivo sad, ne znam tačno šta da ću raditi, znači, ali bit će dosta zanimljivo, zašto se ispalio dosta planova. Znači, evo, ovdje učešak treba. Šta je ovo? Šta ovako baguje? Ja tu učešak te bude. Ajde učešak tu. Joj, ovdje bolje. Sada okrenem kako treba, tako. Tako, to smo odradili. Znači, ne, ovo smo proširili. Imamo dosta stvari novih. Tamo ću da vidim šta to novo imamo. Imamo ovo 11. bathroom. Znači, ove WC šolje, lavabo, tuševi, kada. Da, tu sam mislio da vas pitam. Da li da ja kupim sada kadu, jer nekako u kadi, ovaj čovjek koga imamo ovdje, se može opustiti, znači ako to niste znali, stvarno se može opustiti kao nešto da mu bude, mislim ne mora stajati. Tako da ćemo prodati ovo, a kupit ćemo ono koliko već košta, pošto imam dosta para, pa sam mislio malo da iskupujem stvari i tako to. Ovo je skupo, baš 500 košta, ja ću u kadu od 1600, znači, sad ću da postavimo to negdje. Znači, kadu ću postaviti ovako, pošto, kako da objasnim, postavit ću, evo ovdje kadu, ovaj pobjer se, evo ću vas postaviti kadu. To je ekstra. Znači, kupili smo kadu. Znači, tu nek bude. Dobili smo, tamo smo lobby rank, to jest level 6. I sad ne sjećam, koji sam bio prije rank? Ja sam prije, pošto sam imao baš stari server, baš sam bio neki tamo rank baš stari i onda ja sam baš imao puno stvari, nešto tako, ne znam šta je bilo sa tim stvarima, stvarno ne znam više, ničem više ne znam. Ostalo je 6.54, ko što ide dosta love sam potrošio,
Znači, ostavio sa 654. Šta jedino mogu da radim jeste da čekam bilo kojeg od ovog dva ima. Znači da vidimo koliko će završiti. Ovaj će za 7 završiti. Ovaj će za 7 završiti. Malo sam pobjela bizira 10. Ova će isto za 7. Ajde, ovu ću otkazati. I otićemo, otići ćemo njenoj kući da vidimo šta tamo ima i šta se tamo može da se napravi. Znači, s kući njenoj bre budalo. Tako, sada idemo, znači 5 i već 51 snimam. Da li je toliko? Da, jeste. Tu ću staviti mobizen. Sad čeka da se očita. Pričekajte sad malo nek se očita. Jer odmah kad ovak se očita malo mi baguje. Pa tako da je malo zaštopalo. Pa pričekajte. Evo. Da ovo uradim. Da idemo kod nje. Znači ovaj će li završiti tek za IHH, to jest sutra. Tako, mislim sutra u, ja mislim 5 ili 6, nešto tako, ne sjećam se. Pošto 7 i 47. What je bilo izbacilo sa servera? What the f? Šta je šta se dešava? Pričekajte sad ovo dok se ovo čita sve. To me nervira najviše. Evo, dobio sam neku poštu, sad ćete vidjeti koja je ovo pošta. Solidno, bogme. Ko što vidite, ovdje, vidite, ovdje nemam nešto, vidite, stvari i tako to, nemam. Zato ću ovdje sada kupim za Lju krevet. Znači da može prespavat negdje, da ne spava na podu. Znači, sada nađemo mi gdje su ti bedroom. Znači, evo, našli smo bedroom, to je spavača. Sad vidimo. Max ima 1400, znači to je spavača. Znači, jer koji druge sobe. Tako da će morat čekati za pare za Lju. Kad budemo pričekali pare onda... Ja sam začepljen nešto, ne znam ja što. Hoću malo pregledamo. Ko što vidite, to je njena kuća. Sad će da vidimo mi malo okolo. Znači, evo, ovo je druga epizoda po redu, ako dugo baš nije bilo videa. Izvinjavam se, pošto ja i moj drug dogovorili smo se onako, hoće snimati GTA Vice City misije, a ja ću da snimam Sims. Kad ja dobijem novi telefon, ću GTA San Andreas, pošto ovo nije mi stalni telefon, šta mi je bilo, telefon, da, nešto zablokirao u vezi šifre i onda sam morao odjeti ga na popravak i sad je tamo na popravci kod jednog čovjeka, nije u Entel, nemoj da se ne naziva stvari u Entel. Tako da, evo vidite, i odlučio sam da ću uskoro da napravim ovo, znači pošto košta 1400 ima, a ja ovo mogu da napravim. Samo nemam dovoljno para da to ostvarim, ko što vidite. Meni treba 3 miliona novca, evo vidite, trebam 1000. Ali pošto ja nemam tije para, ja ne mogu to kupiti. Oh yeah. Znači, idemo sad nekako da zaradimo na neki drugi način novac.
Znači, evo, sad ću još malo gasiti, pošto neće snimati više od 20 minuta, da ćemo kasnije naštivati da možemo više od 15. I tako tu. Sada da vidimo da možemo išta još ovdje prodat, da bi mogli da imamo 1000 i nešto, da bi mogli napraviti tamo onu prodavnicu i da bi mogli kasnije da zaposlimo neke ljude, tamo i sve to, pošto vidite trenutno nemam ničeg, ovdje nemam mislim kreveta, a uskoro će i krevet, pa tako da, hvala što ste gledali ovaj video, vidimo se vrlo uskoro, do sljedećeg puta, adio!